ima ovi koji brinu tuđu brigu, će reći pusti to, to je toliko, to je bitno da vidimo kako, da mi vidimo kako Italiju da pobedimo i tako dalje. Ali ja ne živim u tom svetu i ne bavim se tim rekla kazala, znam ko je, znam ja šta trebam da uradim i eto, to je to. Znači, mi igramo, igramo ovaj, kako se zove, Evropsku ligu, to stoji u prioritetu. Reprezentacija, pa eto, preko leta neke igre za reprezentaciju. Za mene je uspeh da postignem to da igrač od septembra do juna postane bolji. I ako se tu bude i neki sportski rezultat, onda smo svi sretni, zadovoljni, a ako ne bude, onda si sretan zbog toga što si, kao kažem, promenio loše neke navike igračima, stvorio bolje navike, od njega stvorio bolju personu ili boljeg igrača. Bez obrazovanja, talenat, nisam baš siguran da će taj moj kolega postići ono što je on u glavi ima u svojoj karijeri. Vi ste posle svih onih, ajde kažem, posle onog uspeha pre svega sa reprezentacijom u Bormiju, odlučili ste se na jedan korak da odete u Nemačku da budete selektor. Kako se u to vreme gledalo na taj potez, koliko to zapravo bio neobičan potez, s obzirom u to vreme Jugoslovenska liga najjača u Evropi i sve ostalo. Kako se u Jugoslaviji u tom trenutku gledalo na taj vaš potez da odete u Nemačku, da vodite reprezentaciju, iako u tom trenutku, ne znam, ako se dobro sjećam, mislim da je legenda Makabija Ralf Klein pre vas vodio reprezentaciju, tu već Nemci su imali 3-4 NBA igrača, i Šremfa, i Blaba, i Felpa, i ostalo. Znači, nije da nije bilo, bio, ne znam, i Benke je bio sa svojih 220, pa pojavljivali se Harniš i ostali. Je li to bio neki težak izbor? Ili ste vi videli neki potencijal tamo, ipak, koliko se ja sećam, nešto nije tad se ovde na ovim prostorima pričalo o Nemačkoj kao... Pa nije, to je tačno. Teo sam vas pitati, to je bio neki zaobilazni put u karijeri ili ne? Pa, sad ne znam šta da vam kažem. Ja sam, kao i svi koji su počeli da se bave košarkom, u ona vremena su želeli da igraju za reprezentaciju. A kad postaneš trener, onda jednostavno cilj ti je da budeš trener reprezentacije. I u vremenu, u jugoslovenskoj košarku je postojao jedan kontinuitet. U svemu je postojao kontinuitet, pa je i od posle Aca Nikolić, Ranko je bio naslednik Aca Nikolića, Mirko Novosel je bio naslednik Ranka Žerevice. I to je sve bilo, onda je Mirko Novosel prestao, pa je došao Boša i Skansi. I svi su oni manje više vodili prvo tu juniorsku reprezentaciju, imali jedan projekat kao što sam ja imao, to imao i Ranko, to imao i Mirko. I ja sam bio isto u tom procesu gde sam bio, kako se zove, vodio tu reprezentaciju od 4 godine od kadeta, kadetsko prvenstvo Evrope, da tako kažem, pa juniorsko, pa prvenstvo sveta. To je ta bila generacija 67-68. I, naravno, šta sam ja drugo mogao da očekujem da bude trener A reprezentacije. Međutim, tada se mnoge stvari u jugoslovenskoj košarci nisu znale. Ćosa je bio trener reprezentacije, on je napustio reprezentaciju, otišao je, tražilo se rešenje i bilo je normalno da ja budem trener. Međutim, ja sam dobio ponudu od Nemačke. Verovatno su oni, kako smo mi igrali puno tih turnira i tako dalje, ja sam dobio tu ponudu, razgovarao sa profesorom Radomirom Šaperom, pitao njega šta on misli i tako dalje, posle Bormija, i on kaže, Pešiću, ovde u Savezu sad za sad se ništa ne zna, ako mene pitaš, vataj se ti Nemačke, možda bi mogao tamo da ti nađeš zadovoljstvo i profesionalno, i privatno, i porodično, i tako dalje. Ja sam bio razočaran, naravno, tim odgovorom, jer sam teo da budem trener reprezentacije. Ali pošto me niko nije više na tu temu pitao, onda su počeli pregovori sa nemačkom stacijom, tako sam i otišao. Ali što se tiče Nemačke, ja uopšte nisam ni znao. Mislim, mi Nemačku nismo ni uzimali kao neku zemlju košarke, jedino što smo znali
kad smo putovali za Ameriku ili bilo gde kao igrači da igramo po Evropi, pa smo znali za Frankfurt ili Minhe da sletimo tamo, inače Nemačka je kod nas bilo. Znali smo za Deflefa, znali smo za Kristina Velpa, za Blaba. Ja sam znao za ovu generaciju 67-68, gde je bio Henrik Redal i Henrik Harniš. I to je na neki način možda u tom momentu bilo onako kako za neki izazov za mene, da od, da od jedne nacije, deko, velike nacije naravno, sa velikim brojem stanovnika, da možda, ja, možda bi ja tamo nešto sada mogao da, da pokrenem. Taj neki izazov i na kraju krajeva to sam ja, recimo, kao trener. I posle, u bilo kojim nekim, da tako kažem, i ovaj moj dolazak sada u Srbiju. Kaže, Vera, stalno napisao si u knjigu, moja supruga, kaže, napisao si u svojoj knjizi trener pre nego što odluči kuda ide, treba da zna gde ide. E, ja sam znao kuda idem, ali nisam znao gde idem, gde sam došao. Ali, šta sad da radimo? I šta vam je bio najveći izazov kada ste došli u Nemačku? Talenat ste definitivno imali prisutan. Da. Utisak je negde da je, pretpostavljam, ne mogu sigurno tvrdim, bio sam dete maltene, ali neka analiza i vraćanje filma, da je već tada na nemačku košarku NBA imao veliki uticaj. O, apsolutno. Veliki broj igrača je već studirao tada u Sjedinjenim Američkim Državama. Ja sam posle otkrio... I da dodam još samo, izvinjam se, i medije. Evo, recimo, mi kao klinci na DSF-u smo gledali ovoga Franka Bušmana, koji je nam na neki način uticao da zavolimo i NBA njegovi čuvima. I on je čuvima. Bio i košarkaš i tako. Jeste, Šnjele Kande i oni njegovi. To je kasnije, to si već... Već ste došli u vreme kad košarka se razvila. Kad se već razvila, da. E, to sam teo da spitam, kako ste se vi sa tim američkim uticajem u Nemačkoj isto susreli? Ja sam kasnije, kad sam došao u Saveze i počeo da radim u kancelarija, i taj potpredsednik ili vice president federacije, gospodin Jörg Trapp se zvao, ja njega pitam, pa dobro, recimo, gde ste mene našli, gde ste mene izabrali, tako dalje. Kaže, slušaj, ne možeš da veruješ, 52, mi smo, Ralf Klein je završio i teo da se vrati u Izrael, i vratio se, i mi smo, kaže, napravili... kao što to Nemci rade, napravili su, kako kažemo, upit, konkurs. Konkurs, aha. Da. Raspisali su konkurs i treneri su se počeli da se javljaju, da budu treneri reprezentacije. Ja nisam ni znao, stvarno nisam znao. Javili su se 52 kandidata iz Amerike. Iz Amerike, aha. Da, neki sa koleđa, treneri, bivši igrači, ko će to znati i tako dalje. 52 kandidata. I Srbije, iz Jugoslavije su se javili 5, 6, 7 i tako dalje. Da ih ne spominjemo, nije bitno. I kad sam ja došao, ne znajući jezik, engleski onaj, nisam, ja sam učio francuski, ja nisam učio nemački, engleski. Ali smo mi engleski, naučimo mi onaj kaubojski engleski i tako dalje. Snalazimo se, da tako kažemo. Ja onda pitam kako su oni mene uopšte uzeli. Jer treba održati preskonferenciju. Ajde što trebaš da razgovaraš sa igračima. Taj neki, treba održati preskonferenciju, treba održati neki seminar i tako dalje i tako dalje. Dobro, naravno tu je bio i prevodilac na početku. Ali oni su procenili da... Je li tada jugoslovenska košarka bila top? Znači, sve što se radi u Jugoslaviji, pa taman i ono što ne valja, vredi. I oni su po svaku cenu teli trenera iz jugoslovenske košarke. I pošto sam ja tada, su mene više pratili, šta ja znam, onda su se odlučili na mene. Niko nije teo da igra za reprezentaciju. Znači, niko. Niko nije ne verovao da može sa reprezentacijom nešto... Ko će sad preko leta da igra? Klubovi nisu bili ni zainteresirani. Evo, pre ove emisije smo razgovarali, pa sam rekao, niko nije teo da igra ova internacionalna takmičenja. Sad, ja kad sad to se vratim, iste, pa kažem, isto kao u Srbiji.
istoku u Srbiji. Samo dva kluba već godinama igraju evropsku takmičenje. To su Zvezda i Partizan. Nijedan naš klub ne igra internacionalno takmičenje. Pa čekaj, kako mi možemo napredujemo? Kako mogu da napreduju naši treneri? Kako mogu da napreduju naši igrači ako nema internacionalno takmičenje? Ako se ne meriš sa, da tako kažem, sa Evropom, sa najboljima i tako dalje. Tako je bilo u Nemačkoj. Tako da, kao kažem, da li sam ja bio Ćiril i Metodije, da li sam bio ja neki, bio sam u svakom smislu. Znači, morao sam da se borim. Morao sam da motivišem pre svega klubove, da je značaj reprezentacije. Ja sam na prvoj konferenciji rekao, u Kelnu, sećam se kad su me predstavili, ja sam rekao, došao da postane prvak Evrope. Sad, onaj na nemačkom prevodi, taj i kaže, ovaj prevodio se me pita, gospodine Pešiću, jeste vi rekli da ćete biti prvaci Evrope? I ja kažem, jesam, rekao sam, reci, prevedite to. Oni kao, znaš šta? Jeste tad već znalo da će se u Minhenu igrati Evropsko 90? Ne, nije se još znalo. Nije se znalo. I ali kako si... Kako stići do cilja ako nemaš cilja? Da. Tako da, eto, to je... A je li taj američki uticaj na nemačku košarku imao neko uticaj na vas? Da li ste imali neka putovanja na koleđe? Da, ja sam puno putovao. Dean Smith i ostalo? Bio sam kod Dean Smitha, da. Koliko to uticalo na vas kao trenera? Mislim, znam da... Slušao sam dosta priča da jugoslovenska trenerska škola, da su često putovali, da su reprezentacije igrali s koleđima i da to neka vrsta je bila edukacija našeg trenera. Puno putovao je, tada je Mirko, taj Mirko Novosel je prvi to uveo, da bude prekid lige u novembru mesecu, kao savezni trener ili šta, i onda smo mi sve ekipe, Partizan, Zvezda, onda smo se sretali po Njujorku, na aerodromama i tako dalje, i igrali smo ja sam bio trener Bosne, to je početak 80. godina, druga, treća, četvrta, peta i tako dalje, mi smo tamo igrali sa univerzitetima. I to je bilo prvi neki, ajde tako kažem, kontakt sa američkom košarkom, ali kakav NBA, ni slučajno do njih nisi mogao da stigneš. Ako si dobio neke kasete i tako dalje, da to pregledaš. I da ne odužimo, jer ova emisija sa mnom možda bude malo duža, ali pitanje su takva da moram da odgovorim. Naravno. Šta da radim? Da, ja sam imao dobre trenere. Znači, kao trener, kao igrač. Znači, imao sam 4 trenera. Znači, imao sam u Pirotu gde sam počeo da igram košarku, bio Zvonimir Mičić, profesor i bivši igrač i trener, najbolji trener, koji je usadio tu neku interes, ljubav i tako dalje. Pa mi je Rajačić posle toga, Rajačić je mene doveo u Partizan, pa je mi je Rajačić bio trener, pa Ranko i Boša Tanjević. To su bila 4 trenera. Kad ti analiziraš iz ove perspektive, oni su svi bili isti. Oni su svi istu filozofiju. Naravno, različiti. Naravno, različita metodika. Naravno, različita komunikacija, da tako kažem. Ali isti. Znači, različiti, a isti. I oni su, naravno, na mene uticali, kao igrači, pre svega. I sad, kad sam ja postao trener, onda se ti vratiš u ta vremena, kako smo mi trenirali kod Ranka, recimo, ili kod Boša, i tako dalje. Znači, oni su imali fantastičan, veliki uticaj na mene kao trener. Ali ja sam samo trener. Ja sam bio igrač i meni su rekli, sad si trener. I tako, ja sam postao trener i kad sam pošao na prvi trening, ja uopšte nisam znao šta radi. Jednostavno, treba zagrejati ekipu, treba... Tako sam ja ušao bez... Samo su me gurnuli unutra i tako sam ja postao trener. Znači, samo uk. Onda sam dobio tu reprezentaciju mladih igrača, Bosnu i tako dalje. I ja sam se tu, upisao sam više u trenersku školu, odmah sam shvatio da moram da učim. I da treniram i da učim. Jer nije dovoljno bilo što sam samo bio neki igrač i da sam imao dobre trenere. E, i odgovaram na ovo pitanje. Onda je to za mene odlazak u Nemačku sa jedne strane bilo pravi pogodak. Ne ovo što sam ja morao da se borim sa klubovima, sa igračima, da ih motivišem da igraju za reprezentaciju i tako, da treniram i tako, nego što sam imao vremena da učim. Da učim jezik, i engleski, i nemački. Da učim košarku.
da idem svaku utakmicu, ja sve gledao, da razgovaram sa trenerima. I putovao sam. Znači, išao sam svuda. Išao sam kod Šremfa. Išao sam, sve sam gledao. I tamo sam gledao kako rade, kako ovo, kako ono i tako dalje. Tako da, ako neko sada saopšte i kaže, onda sam bio, kad sam postao, recimo, trener, da tako kažem, već sam imao i neke rezultate, bio sam prvak Evrope, neka internacionalna takmičenja, klubski i tako dalje. I 2000. godine nisam više teo da budem, teo sam da se, ne da se odmori, nego mi je bilo, nisam teo više u Albi da ostanem, teo sam da radim nešto drugo. I onda sam otišao u Ameriku. 2000. godine. Već sam bio trener. Otišao sam u Ameriku prvo u Sacramento, gde je Divac i Peđa gde su igrali. I tamo sam bio praktično, što ja kažem, Divcu, imao sam više treninga od njega. Svaki trening. Znači, svaki trening. I individualno, i sve. Sve sam gledao. Pa sam posle išao, pa sam obišao, pa to sam tamo igao kod Patrelija u Majamiju. A vamo ste pratili Rick Adelmana i ostali. Da, sve. Svaki trening. I bio sam sa... Pit Carril, Princeton Offense. S njim sam bio. Pazi, ja sam on je tako nas vole. On je svaki trening se završi i on uzima Peđu. Ja gledam. I onda, verovatno on je bio zanesenjan kao ja. I onda mi sedimo i razgovaramo o košarci. Dok popodne opet je trening. Tada je bio taj kamp, početak, 3. oktobar, sećam se, prvi dan kampa, ali oni su trenirali od 10 do 12 i od 5 pa recimo do 7. E, da završim ovako. Sad kad meni neko kaže u Americi, oni uopšte ne treniraju, oni uopšte ovo, kao ništa, oni, kao, to su sve game playeri, kao oni, ne, kao... Ne da, kao samo se pojave i to je to. Kao, ovaj, kako se zove, Jokić. On uopšte ne trenira, on samo se pojavi i pravi čuda tamo. To su najviše laži. Da. Utjecaj trenera ne postoji, tako dalje. Postoji. Možda na neki drugi način. Ne bacaju tablu i tako dalje. I ne psuju igrače ili, ne znam, na drugi način je komunikacija. Drugačije se radi, drugačije se trenira i tako dalje. Ali, odlazak u Ameriku, moj drugi put, kad sam bio u Sacramentu, bio sam, onda sam bio i na univerzitetima i tako dalje, da se ne gnjavim. E, tada, kad sam ja sve to video, ja sam rekao sebi, o, ti si, dobar si. Znači, recimo, pick and roll defense Sacramento, transition defense, pick and roll offense, primjera radi, ili close out defense, primjera radi i tako dalje. Ja sam već to radio sa Albom. Znači, ja sam to već prošao sam ja to i ja sam već imao svoju, a ne više nisam imao pravila samo. Već sam formirao neku filozofiju. Ne hvalim se, ništa, nego samo javljam se ovim trenerima, ovaj intervju da se javim trenerima, tako da ja sad trenerima kažem, jesi završio ovaj, zatvorila su se vrata, otvorit će se sledeća vrata, nemoj da se uopšte Nemoj da si, što mi kažemo, jedan ružan izraz, ali možda prigodan, nemoj da si alav. Nemoj da, nemaš kluba, nemoj da uzimaš bilo šta samo da bi trenirao i tako dalje. Odmori se, uči, idi u Ameriku, idi u Evropu, gledaj ove trenere, idi kod Željka na trening, zovi ga, idi kod ovoga Ivanovića, Duška, idi u Evropu, gledaj te treninge. Pitaj, razgovaraj, piši i tako dalje. Iskoristi tu godinu dana, dve, da još stekneš znanja i kasnije ćeš i to i tako dalje. To je moja karijera, da tako kažem. I da poentiramo na kraju, ja ću sad postaviti jedno malo duže pitanje kroz neke konstatacije. Kada sam vas pitao za trenere, da li su trofeji to što određuju i kako treneri mogu da na drugačije načine prave doprinos. Vaš trenerski put, došli ste u Nemačku, napravili ste čudo prvaci Evrope. Napravili ste Albu kao klub, uzeli ste, ajde, titule, ali pre svega kup Koraća,
što je u tom trenutku bilo praktično nezamislivo. Protiv Boše. Da, protiv Stefanela. I protiv Bodiroge. Da, i... da, jest. Da. Što je bilo u tom trenutku nezamislivo. Došli ste u reprezentaciju Jugoslavije, vratili ste na, da kažemo, pobednički put i ta dominantna titula u Turskoj je nešto što čak možda i manje spominje, odnosno ono što ste 2002. uradili, napravili ste opet svetsko čudo, ne u smislu osvajanja zlata, nego pobedite Amerikance na njihovom terenu i sve ostalo znamo kako se to završilo. Pa ste posle toga s Barcelonom uzeli Euroligu, sad neko će reći uzeli ste Euroligu s Barcelonom, ali oni koji prate duže košarku znaju da Barcelona pre toga je bila najveći gubitnika u istoriji Final Fourova i nisu uspevali nikada osvoje koliko god puta da su igrali i da su igrali u finalu i nisu uspevali, vi ste im doneli prvu titulu. Kasnije ste imali još neke uspehe, da kažem, na nekim različnim nivoima, dođete u Valenciju, dovedete ih na rub Final Foura i tako dalje i tako dalje. To mi je najžalije što smo izgubili od Madrida 3-2. Od Reala, da. Ali, kao kažem... To mi je, znači, najveće žal. To mi je... Ako se vratim sada i tako dalje, zato što smo strašno igrali, mnogo smo dobro igrali i izgubili smo... Sreo sam na jednom takmičenju da li je bio to Final Four i Ukrajinac je bio sudija i mene on pozdravljao, rekao tebe se najavljam više, ti si završio sa mnom. Prvi put da sam bio, bio sam vrlo često ljut na sudije, kao što su oni na mene i tako dalje. Ali rekao s tobom, ne mogu da razgovaram, ti si završio sa mnom, on je bio u čudu i tako dalje. On nas je oladio do kraja u Madridu 3-2. Znači, ako smo, priznam uvek, ja priznam Madrid i tako dalje. Ali mi smo bili pobednici te utakmice, dobro, nije bilo. To mi je malo krivo, ali je... To mi je najveće. Ali mi je uvek, ja svoj uspeh Srđane, naravno, uvek volim, voleo bi da pobedimo i sada sa reprezentacijom Jugoslavije, odnosno Srbije sada, naše, naravno, tu ne postoji uopšte nikakva dilema. I pre toga sam želeo da pobedim, ali neki drugi način, u drugim klubima, ali moja najveća, moj, kao kažem, kao trener, ipak je nešto što sam uradio u Nemačkoj. Znači, što sam uradio sa reprezentacijom, sa Albom i sa Bayern Münchenom, jer to su neki projekti, to su, naravno, fantastično vreme u Barceloni, ja volim Španiju, volim Barcelonu, i oni mene, što kažu, respektuju. I zato sam i po drugi put i otišao u Barcelonu. Ali nekako najviše me... I trener živi od motivacije. Znači, stalno govore kad se izgubi neka utakmica, kao trener nije dovoljno motivisao ekipu, a ovi... mediji koji ne razumeju ili koji površno gledaju, onda kažu, a dobro, trener nije dovoljno motivisao ekipu, pa se zato izgubilo. Jer ne mogu da nađu neki drugi razlog, a niko ne pita šta trenera motiviše. E, to mene motiviše. Naravno, i rezultati i tako dalje, ali taj proces da dođeš u jedan klub, da vršiš selekciju, da formiraš mlade trenere, da formiraš ekipu i tako dalje i da gledaš kako ti igrači rastu i kako klub rasti, kako i rezultati dolaze. Bill Walton je suvremeno rekao, otprilike kao nikada ne treba rangirati koncerte, decu i šampionske titule, kao koje su naj... Vi ste rekli da im je to sa Nemačkom možda nekako najdraže, ali opet bi vas za kraj to pitao možda o jednom... Da se ovi navijači ne... da ne bi bilo nije baš da su Nemci popularni kod nas i tako dalje. Znači, uspeh sa Bormijom, to je proizvod jednog kontinuiteta, procesa. To sam ja, recimo, bio. Uspeh sa reprezentacijom, što ste spomenuli, ovo, biti prvak sveta, i doći, a i što je rezultat, naravno, sad, fantastično. Ali isto bio... Da, to nisam...
isto je bio kontinuitet neki. Da to nisam doživio, verovatno bio i kao osoba siromašni, pogotovo ono što sam doživio kad smo došli ovde. Aj tamo smo pobedili, pa i tako dalje. Ali kad smo mi došli na aerodrom, pod aerodroma, pa tamo do centra grada, to sreće, to veselje, to ponos, ljudi koji su to sve pratili, mislim, to je nešto što se praktično retko dešava. Tako da, teo sam samo da kažem da sam više za taj proces. Proces vam je bio taj koji me najdraži, bio ste sve postavljali od početka. I eto, kažem to za kraj, sam teo apropo ove Voltonove izjave da ne treba rangirati koncerte, decu i šampionske titule, samo da finiširamo s tim jednim trenutkom iz Indianapolisa. Imali ste taj jedan lep trenutak, pobedničko postolje, vi sa zlatom i Marko sa bronzom. Da li to ovako, da finiširamo jedan od ovako trenutaka koji je... Apsolutno. Pošto je ova emisija posvećena meni, ja šta sad, nek se ovi gledoci i moje kolege... Morate da kažete istinu. Ja moram, šta sad, moram da kažem u prvom licu jednine. Znači, ja sam bio na podijumu do kraja ovako. Sa desne strane je bila Argentina, a sa leve strane Nemačka. A do mene je bio moj kapiten, legendarni Henrik Redl, koji je i tada bio kapiten reprezentacije sa bronzanom medaljom. Ja sam, stvarno istina, ja sam ovako pogledao ekipu. 8 ili 9. 9 igrači su bili moji igrači, ili iz Albe, ili neke iz reprezentacije, Henrik iz reprezentacije. I plus Marko. I ja sam onda pomislio, a prvaci smo sveta sa našim. I ja sam onda pomislio, pa čekaj, šta ti, šta više? Što kaže Marko, tada je rekao, tata, smem li da izrazim? Naravno. Sad ovo, više. Šta ćete više? Ovo je kruna, vrh i tako dalje. Ali eto, to je, kako se to kaže, stvarno bilo i emotivno i ostalo, eto. Hvala na pitanju. Tim pitanjem sam teo da završim ovaj razgovor. Selektore, hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste gostovali u našoj emisiji i želim vam mnogo zdravlja i sreće i da tamo negde u septembru možda imate još jednu stranicu sa jednim, da kažemo, vrhunskim rezultatom i sa nekom ovako lepom pričom, pa da možemo u budućnosti da nadogradimo ove priče. Potrudit ćemo se. Hvala vam. Hvala. We'll be right back.